Ko će odgovarati za smrt 10 trudnica i porodilja koje su preminule od posljedice koronavirusa? U medijima se spekuliše da ih čak pojedini lekari savjetuju da ne bi trebalo da prime vakcinu, iako brojna ginekološka udruženja, ali i Svetska zdravstvena organizacija preporučuju obaveznu vakcinaciju trudnica, porodilja i dojilja. Trudnica iz Vlasotinca preminula od posljedica koronavirusa. Umrla je još jedna porodilja od korone. U Nišu od korone umrla trudnica koja je nosila blizance. Sve češće imamo priliku da vidimo ovakve novinske naslove. Porodice pojedinih preminulih izjavile su za medije da se trudnice nisu vakcinisale jer su ih tako savjetovali lekari. To nije bio slučaj sa novinarkom Jovanom Šesterikov, koja je, kako kaže, imala sreće što njen ginekolog nije antivakser. Prvu dozu sam primila nedelju dana pre nego što saznala da sam trudna, već sam bila trudna u tom trenutku. Drugu sam primila u redovno 21 dan kasnije, znači već sam bila u negdje drugom mjesecu, možda čak i trećem. I od tad do sada sve je protekao najboljem redu, nisam imala nikakve probleme, čak mi samo bolala ruka, nisam imala čak ni temperaturu, nijedno drugi problem kako je bio vezan za vakcinu. Uprkos brojnim preporukama svetskih stručnjaka da se trudnice, porodilje i dojilje vakcinišu, javna je tajna da pojedini srpski lekari tu preporuku osporavaju, poručuju iz Niškog kliničkog centra. Sam ja dobio na desetine poruka u inboxu, uključujući imena i prezimena lekara, upravo od trudnica, koje su bile demotivisane, da kažem da su bile zaustavljene od strane svojih lekara, da nikako ne primaju vakcinu. Upravo zbog ovakvih komentara i javne ličnosti se odlučuju na korak podrške trudnicama i porodiljama koje se susreću sa teorijama zavere. Struka podseća da je Royal College preporučio trudnicama da se vakcinišu, kao i da je studija urađena na 90.000 slučajeva. Ne možete, znači, onu zvaničnu odluku da zamenite svojom individualnom odlukom. To je ono. Znači, vas Hipokratova zakletva i medicinski postulati obavezuju da širite znanje u medicini, to je jedan, i prosvećivanje. Znači, na neki način to je moralo da se prezentuje i da se kaže da je to nešto što je poželjno, da ne bismo danas bili u ovakvoj situaciji. Najnoviji podaci iz Engleske ukazuju na to da nevakcinisane trudnice čine 20% kritičnih pacijenata obolelih od COVID-19. Nemanja Vidić, Televizija Nova. Mi smo i vas pitali za mišljenje preko naših društvenih mreža. Šta kažete? Da li bi trudnice trebalo da se vakcinišu? I na Instagramu je otprilike pola-pola. 56% vas smatra da ne bi trebalo, 44% smatra da bi trebalo. Na Twitteru potpuno drugačiji rezultati. 77% naših pratilaca smatra da bi trudnice svakako trebalo da prime vakcinu protiv koronavirusa, a samo 22% razmišlja drugačije od toga. Idemo mi sada dalje. Rodna kuća Dimitrija Tucovića, čelnika socijalističkog radničkog pokreta u Srbiji, nalazi se u selu Gostilje na oko 30 km od centra Zlatibora. Kuća građena u stilu tipične zlatiborske brvnare je pod zaštitom države. Turisti koji svrate u ovaj kraj ne mogu da dobiju dodatne informacije o ovoj spomen kući, a godinama se već čeka na vraćanje eksponata koje su još pre 5 godina odneseni u Užički muzej. Na poziv turističkog udruženja Gostilje eksponate iz kuće Dimitrija Tucovića 2016. godine preuzeo je Užički muzej jer je krov prokišnjavao, a predmeti propadali. Izgrađena 1855. godine, kuća sa pomoćnim objektom potpuno je renovirana. Zamenjen je krov, postavljena ograda, urađena staza do kuće i ploča oko same biste. Eksponati su sada u savršenom stanju zato što je, naravno, nakon konsultacija sa konzervatorskom službom, mi smo ih povukli, izvršen je konzervatorski tretman. U tom nekom periodu posle 2017. godine predmeti se nalaze u našim depojima, predmeti su inventarisani tako da su vraćeni u etnografske zbirke. Dvodelna dinarska brvnara kulturno je dobro od izuzetnog značaja za Republiku Srbiju, pre svega što je u njoj rođen pionir srpske socijaldemokratije Dimitrije Tucović, a drugi to što je karakterišu najlepše oblike narodnog neimarstva. Predmeti će se svakako vratiti u tu postavku i u taj objekat, obzirom da se radi o spomeniku kulture od izuzetnog značaja. Oni će se vratiti u svakom slučaju u taj prostor. Naravno, mi ćemo se truditi da je obogatimo nekim novim predmetima koji će biti izloženi na toj postavci. 127 eksponata iz rodne kuće Dimitrija Tucovića nalazi se u depojima Užičkog muzeja. S obzirom na to da je kuća vlasništvo opštine Čajetina, muzej će predmete vratiti njima.
U telefonskom razgovoru predstavnici opštine Čajetina potvrdili su da je o vraćanju eksponata u Gostilje bilo reči na poslednjoj sednici opštinskog veća pre nekoliko dana. Ono što je značajno, to je svakako da smo mi u pregovorima sa opštinom Čajetina da se obezbedi i angažuje stručno lice, moramo angažovati kustosa koji bi vodio brigu o kući, koji bi vodio posetioce kroz stalnu muzejsku postavku, da li bi on bio stalno tu ili povremeno, to je već stvar našeg dogovora. U muzeju, ali i u opštini Čajetina ističu da je 2020. godina zbog korone praktično bila izgubljena kada je reč o završetku ovog posla. Čajetinci sada rade na protivpožarnoj zaštiti i ugradnji videonadzora i veruju da bi već sledeće godine rodna kuća Dimitrija Tucovića sa konzervatorski obrađenim predmetima u stalnoj muzejskoj postavci mogla da primi i prve organizovane posete gostiju. Snežana Ostojić, Televizija Nova. Cene gasa u Evropskoj uniji na rekordno visokim nivoima. Velika Britanija se, pored gasa, muči sa gorivom. U Americi strahuju od poskupljenja. U Libanu obustavljena proizvodnja struje. Indija ima uglja za narednih nekoliko dana. U Kini fabrike rade po principu par-nepar. U susedstvu kažu da kriza se takođe osjeća. Albanija je proglasila vanredno stanje. U Hrvatskoj je već skočila cena struje. Kažu i da u Južnoj Americi hidroelektrane stoje. I sada, već kad dobijemo ove podatke, nije nam dobro i pitamo se da li je pred nama najveća energetska kriza u istoriji čovečanstva i ono što nas najviše zanima, gde smo mi u svemu tome. Moji gosti danas Mijat Lakićević, on je ekonomski novinar, a sa nama i Vojislav Vuletić iz Udruženja za gas. Dobar dan i hvala vam mnogo što ste došli kod nas. Gospodin Lakićeviću, šta vi kažete na ove podatke? Zaista zvuče... Malo je reći strašno. Da. Zvuče kataklizmično, jel, kad se ovako izvuku, ali kako bih rekao, svet je veliki, a pogotovo sad kad recimo u Evropi gotovo da niste naveli ni jednu zemlju koja je, sem ovde našu regionu, što je u Hrvatskoj recimo poskupela struja. Ali to i nije tako, da kažem, to nije strašno, to nije kataklizma, nije prijatno tako za građane i za privredu, ali... Sve u svemu, ja i ono što se generalno govori o ovome, to je da je ovo na neki način malo sticaj okolnosti koje se desio po raznim delovima zemljine kugle i ne mislim da će situacija, da će biti neka katastrofalna situacija i da ćemo doživjeti, ne znam, neki energetski kolaps u svetu. To kada kaže, a govorite u svetu. Da, mislim u svetu. Da. E sada, što se gasa tiče, kažu, rekordne cene gasa čak 5 puta veće nego početkom leta. Šta je sa Srbijom? Kako su vaše predviđanje kada je Srbija u pitanju? Srbija ima dobar ugovor i iz tog razloga ne bi trebala da brine u budućnosti. Zašto ne bi trebala da brine? Zato što ugovor koji je napravljen sa Gazpromom garantovao je isporuku gasa tokom cele godine konstantno, a preko leta, kako imamo manju potrošnju, punili smo naše podzemno skladište gasa, tako da smo ga napunili i to je dobar signal za korišćenje gasa preko zime kada se uključuje i toplane. Dakle, to je bilo do sada sa ugovorom. Za 6 meseci mi treba da produžimo taj ugovor, a kod produženja ugovora nikada nisu neki veliki problemi, problemi su kod stvaranja nekog novog ugovora. Znači, a šta vi onda očekujete za tih 6 meseci? Da ćemo ga produžiti pod istim uslovima ili ipak da može da dođe do povećanja cene gasa? Svaki novi ugovor nosi sa sobom i nešto drugačije stanje, možda od pretoga. On može da se produži na isti način kakav je bio, a i ne mora. Ja sam čuo da i predsednik Republike kaže da se prave dogovori oko takozvane naftne formule i ove formule koja može da bude na spotu, na berzi. Naftna formula je dobra jer ona prati cenu barela nafte koja je i onda i cena gasa je tako isto prati. Ako skoči cena nafte, skoči će i cena gasa. Međutim, ta cena gasa se pomeri za 9 meseci. Znači, današnja cena barela, ako je 85 dolara za jedan barel, tek kroz 9 meseci ta cena se odrazi na cenu gasa. Mi smo do sada imali takav ugovor i on je bio dobar. E sad, ovaj novi, iz sve ove situacije koja se desila u Evropi zbog toga što su neke zemlje se zaigrale malo, pa nisu imale takve dugoročne ugovore, nego su želele da se sklopi ugovor sad za sad, odnosno sad za sutra, došli su u situaciju gdje cena mora da skoči. Jer kada gasa nema na tržištu, cena ide gore. Kada ga ima i ako ga ima više, cena ide dole.
To je onda ako nemate takozvanu gasnu formulu. Pošto smo imali do sada gasnu formulu, mi ni na koji način nismo mogli da zađemo u takve neke situacije, da platimo neku veću cenu gasa kakva je sada. Da, i koliko je ovo, kada govorimo o produžavanju ovog ugovora, kada govorimo o uslovima pod kojima će biti produžen ugovor, koliko se onda to ovo, gospodin Lekićević, svede i na neko političko pitanje? Dobro, naravno da je i političko pitanje, s tim što opet treba da vidimo šta će biti za 3 meseca, za 6 meseci kada se radi o ceni gasa. Jer ja mislim da bi samo trebalo reći da ovako veliko povećanje cene došlo je zapravo na berzanskom tržištu, na berzi. A preko berze se trguje relativno malim količinama, odnosno u odnosu na ukupnu potrošnju marginalnim količinama. Uglavnom, najveći broj zemalja se zaključuje dugoročne ugovore 10-15 godina i ta cena gasa važi. Tako da vi, kad pogledate ovo Evropu, što sam rekao, znači tamo nije bilo nikakve, da kažem sad, neke panike da neće biti gasa, nije bilo isključenja gasa. Znači, gasa je bilo. Ono što je to, sad je tu bio problem malo što sad imate situacija da dolazi zima, pa su bili malo skladišta, su prazna, pa postoje situacija u svetu gde su neki kanali iz kojih se do sada Evropa snabdevala, oni su, da kažem, malo zakazali, bile nekih nepogoda, stajale su proizvodnje u Americi, u Indoneziji i tako dalje. Dakle, to je bio jedan sticaj okolnosti u svetu koji je doveo do toga da se, a sad mi pre svega gledamo na opravu, ljudi uplaše da li će biti gasa u neko dogledno vreme. Međutim, mislim, u principu gasa ima i, da kažem, s te strane ne preti nikakva opasnost. Da se vratim na pitanje. S jedne strane, to, kako bih rekao, ima i tu političku dimenziju. To smo mi videli kada se gradilo, recimo, o tom južnom toku koji smo mi hteli da gradimo, pa je Evropa se tome usprotivila i na kraju toga nije bilo ništa, pa smo sad napravili Balkanski tok. Dakle, to jeste političko pitanje i političko pitanje sad pre svega u odnosima između Srbije i Rusije. Zbog odnosa koji su povezani sa nekim drugim temama, kao što je ovo Kosovo koje smo videli da danas gotovo da gori. Tako da tu su onda moguće su razne okolnosti i od toga može da zavisi kakav će na kraju dogovor biti postignut. Ali ja mislim da to može samo biti eventualno neko pitanje cene, a da će gasa biti, bit će ga. Da, i sada ovako kaže stalni predstavnik Ruske federacije pri Evropskoj uniji za Financial Times, kaže Evropa bi trebalo da prestane da tretira Rusiju kao rivala u smislu geopolitike i da pređe na partnerstvo u pitanjima koje se odnose na gas i energente. I kaže problemi koji su stvoreni u bilateralnim odnosima su stvoreni veštački. Kako vi to tumačite? Znate kako, gas je roba i prema njemu bi trebali da se ponašamo energetski i ekonomski. Međutim, on je postao politička roba. Time se, uzmite samo priče koje su bile, kako treba Severni tok 2 potpuno obustaviti, njegovu gradnju ne dozvoliti. On je trebao da bude pušten u eksploataciju pre godinu dana. On još nije pušten u eksploataciju. Jedan od razloga što nema možda gasa onoliko koliko bi trebalo, što taj gasovod nije u funkciji. S jedne strane. S druge strane, Evropska komisija je donela takozvani treći energetski paket koji smo i mi ugradili u naš zakon o energetici, koji ne dozvoljava da vlasnik gasovoda istovremeno bude i vlasnik gasa. Tako da, onaj ko ima gasovod mora da dozvoli da mu i neki drugi proizvođač gasa, snabdevač gasa, u njegov gasovod gas stavi. Tako da vi imate jednu vrlo glupu situaciju da je dozvoljeno da Severni tok 2 ima samo 50% zakupljenog kapaciteta od Gazproma, a 50% treba da nekom drugom. Ako je direktna veza između Rusije i Nemačke, taj gasovod, koji drugi može u njega da ubaci 1 kubni metar gasa? Nijedan. Prema tome, to su neke političke, zato sam rekao, gas je postao politička situacija, a ne neka ekonomska ili energetska. I dobro je što kažu da treba Gazprom i preduzeće za gaz da se dogovaraju oko gasa, a ne Putin i, ne znam, Merkelov ili bilo ko drugi. Da, i da vas pitam sada... Samo što to teško da je moguće. Da, teško da tako ide. Pogotovo kad se radi o Gazpromu. Pa zato je političko pitanje, a ne ekonomski i energetsko. Kako je pitanje cena struje kod nas?
Dobili smo evo, neka obećanja. Do kraja godine neće da se menja, ali pošto je 13. oktobar već, znači mi govorimo svega par meseci, teško da je to neka vest koja dugoročno može da nas smiri. Šta vi očekujete? Znate šta, meni se čini da to me podsjeća na ono, bilo je ranije, kada se stalno se pitalo da li će hleb da poskupi, pa hleb ne sme da poskupi. Jel tako? Pa sad ni struja ne sme da poskupi. I struja bi trebalo da bude, da bude roba, a da ne bude socijalna kategorija. Kod nas je struja postala socijalna kategorija. I dakle, ako bi mene neko pitao, rekao da, struja treba da poskupi. S tim što bi takođe u tom paketu trebalo zaista da se, ako je vest struja zaista roba, onda i EPS kao proizvođač struje ne treba da se izvuče iz politike. Dakle, da ne bude partijsko preduzeće i neka vrsta lena kao što je kod nas, nego da zaista bude profitabilno orijentisano preduzeće, jer danas mi imamo problema u energetici upravo zbog toga što je EPS zapravo stalno pod nekom partijskom kontrolom. I prosto i ne znamo tu firmu da funkcioniše drugačije od toga. Ali samo moram da vas pitam za jednu stvar. Ako struje poskupi, a kažu da ekonomski su osnovi takvi da ima smisla da poskupi, hoće li narod Srbije moći da je plaća? Zato što imam utisak da poslednjih dana samo pričamo o poskupljenjima i ne pričamo o sitnim poskupljenjima. Dakle, ne pričamo o poskupljenjima koje su manje od 10%. Kada govorimo o poskupljenjima hrane, mi govorimo o poskupljenjima od 30%, čak i 45%. Znate šta, ja kad nekako pogledam, ja imam utisak, struju plaćaju oni koji, i čak i onaj, mislim, da kažem, i najveći deo ljudi koji nisu nešto naročito bogati. Mi se grejemo na struju i onda se dešava da ljudi koji se greju na struju ne plaćaju struju. A struja je za grejanje, mislim, to je prosto bacanje struje. To je najveći luksuz koji može da postoji. Zato što nema... I to mora da se postavi na taj način. Ako neko nema para da plati struju, neka dobije socijalnu pomoć, ali takvih ljudi može u Srbiji da bude 10 ili 15%, ali zato ostalih 100% domaćinstava treba da plaća punu cenu. Pa ćemo imati iz tih para, bit će u budžetu, ako hoćete, i za one koji nemaju para da plate struju. Zašto bi struju jeftino plaćali bogati? A ovde mi se stalno pitamo da li mogu da plaćaju siromašni. Pa dobro, siromašni neće plaćati, ali njih je malo. Pa da, za bogate se i ne brinemo, ali opet ako pričamo o građanima koji koriste struju za grejanje zato što je jeftina, nije tako lako se ni prebaciti, a nije ni besplatno prebaciti se na drugi vid grejanja. Zato sam rekao da bi to trebalo... Nije lako, ali morate ih naterati. A ovde, na kraju kraja, može da se spremi neki državni program, mora da se pripremi politika koja će to da omogući. Naravno da nije lako, ali koliko je Srbija izgubila para zbog toga što je struja bila jeftina. Pa EPS ništa nije investirao. On je inače neefikasan, ali da sad u to ne ulazi. Mi bi imali mnogo više imali struje i čak bi se onda struje i štedela, a mi je rasipamo. I to je veliki problem u Srbiji što se struja rasipa, jer je jeftina. S druge strane, vi nasmirujete, kažete, zalihe gasa su popunjene, ali koliko je problem što ako krenemo da ih trošimo? Dakle, je li to ono što treba činiti? U smislu, ja sad laički razmišljam da li treba zadirati baš u tu ušteđevinu i do kada te zalihe mogu da traju? Pa vidite kako. Potrošnja prirodnog gasa u širokoj potrošnji u domaćinstvima je najefikasnija i najkvalitetnija, pogotovo za jednu zemlju kao što je Srbija, koja je energetski siromašna. Ona nema dovoljne količine ni nafti ni gasa za svoje potrebe, šta više nema ni dovoljne količine kvalitetnog mrkog uglja za industrijsku i široku potrošnju. U takvoj situaciji, kada vi imate postrojenja koja koriste gas za jedno domaćinstvo, a od njega možete da dobijete električnu energiju, pripremu sanitarne tople vode, da kuvate i da se grejete, znači jednostavno da dobijete sve od jednog energenta koji dođe sa vrlo visokim stepenom iskorišćenja. Ako mi sada to uvozimo, ajde ono što uvozimo da ga najkvalitetnije iskoristimo. Ako taj gas ode u elektranu sa stepenom iskorišćenja 30%, 35%, a vi ga koristite za grejanje, ajde bolje gas da dođe u domaćinstvo da ga sa 99% stepenom iskorišćenja grejete. Dakle, državna politika mora da bude takva da jednostavno balansira, da vidi gde se meni najviše isplati. Ja uvozim gas i moram da ga platim. Ja uvozim struju i moram da je platim. Ajde da vidimo, odnosno naftu moramo da platim. Ajde da vidimo kako možemo da taj domaćin
koji to koristi, potroši što manje, da mi što manje para damo za uvoz tih energenata. Dakle, dobra energetska politika bi trebala da se vodi i ja mislim da mi smo krenuli u zadnje vreme sa sve većim i većim mogućnostima da domaćinstva krenu na korišćenje prirodnog gasa. Šta više, dobili su sada i od Srbija gasa da mogu na 36 meseci da podignu kredit i da otplate. Tako da je to dobro. A inače, ja mislim da je i državna politika dugi niz godina sa elektroprivredom imala dobra razmišljanja oko gradnje potrebnih kapaciteta. Kada je bila politika da se gradi Južni tok, onda je elektroprivreda Srbije napravila plan da u Subotici, Novom Sadu, Zrenjaninu, Sremskoj Mitrovici, Beogradu, Kragujevcu i Nišu izradi termoelektrane, toplane za grejanje istovremeno građana i za proizvodnju električne energije na prirodni gas. Jer smo očekivali da ćemo sa Južnim tokom te količine da dobijemo i da ove elektrane na ugalj, koje su dosta stare, Obrenovac 1 i 2, su već 50 godina stari, oni treba da izađu iz upotrebe, jer im je stepen iskorišćenja loš i zagađenja od njih. A danas sa Balkanskim tokom gde smo? Sa Balkanskim tokom mi smo od sada otprilike negde na oko 50% tih mogućnosti. Sada mi već možemo da gradimo te termoelektrane koje smo planirali. E sad samo da vidimo kako će elektroprivreda sve to na neki način da razvija. Pošto je pritisak zbog te dekarbonizacije, kako je zovu, da se gase elektrane na ugalj, ajde, onda moramo da idemo na gas. A ima mogućnosti, jer elektrane na gas je 3 puta jeftinija od elektrane na ugalj. Znači, ona je investiciono povoljna i istovremeno manje zagađuje, jer imaćemo dosta veliki problema zbog svih ovih, tako da i kažem, projekate dekarbonizacije u Evropi. Vidite da se vrše pritisci, da se zatvaraju sve te elektrane koje rade na ugalj. Evo ga, prelazimo na gas. I koliko nas to onda stavlja u problem? Ako nam gas ostane prioritetan u smislu i opredeljenja i potrošnje i dostupnosti, koliko je Srbija onda u dobroj situaciji, a koliko nije? I da zaključimo se sa tim. Ne bi trebalo da gas bude tako snažno, da bude tako snažan u energetici. Ono na što bi trebalo bi, mogla bi zelena energija bi mogla da odigra mnogo veću ulogu nego što je sada. I ja mislim da bi Srbija o tome trebalo da povede računa. Možda i više nego što je gas, jer tu još uvek Srbija može da bude izložena raznim pritiscima sad od strane Rusije. Sad tu imamo, prave se i ove druge veze, ovo što sad treba da se pravi interkonektor sa Bugarskom, gde bi dolazio gas iz drugih izvora koji nisu iz ruskih. Znači, tu bi trebalo da se ide na diversifikaciju, ali ono što bi moralo da se još bolje pripremi, da se u te investicije uđe, to su to je zelena energija, to su solarne elektrane, elektrane vetar, biomasa, toplotna energija iz termalnih voda. Dakle, problem je što se u Srbiji stvarno energetika je dugo godina bila potisnuta, baš zato što je bila, da kažem, jeftina. Jeftina, naročito je bila struja jeftina i onda se o tome nije vodilo računa. Možda će ova kriza ili nagoveštaj krize ili šta god da je ova situacija malo uticati na vlasti u zemlji da se, da kažem, dozovu pameti da naprave neku normalnu energetsku strategiju. Da, ove ili sledeće godine, vidjet ćemo kada će to biti. Sledeće, da. Hvala vam najlepše što ste bili naši gosti. Hvala vama. A ovo su teme koje slede umeđu nama. Zašto mladi ljudi odlaze iz Srbije? Među nama pitamo i kako je živeti na novoj adresi.